Radovi koji se trenutno izvode na rekonstrukciji prostora do nedavno robne pijace Međaj u Užicu i njegova adaptacija za novi parking prostor biće kompletno završeni do kraja naredne nedelje. Užičanima će nakon preuređenja ovog prostora biti na raspolaganju 80 novih parking mesta. Očekuje se da u toku sledeće nedelje, ponedeljak, utorak, budu završeni kompletno svi radovi. Sam parking ima 2300 kvadrata, planirano je da će biti isto negde 80 parking mesta i očekujemo da se u toku do kraja ove nedelje kompletno izvrše svi pripremni radovi, a u ponedeljak izvrši asfaltiranje i nakon toga isitavanje parking mesta. Na ovoj lokaciji generalno kompletno urađeno pitanje kišne kanalizacije, trenutno se radi varenje i postavljanje ograde, izvršeno je izmeštanje bandera, elektroinstalacija i očekujemo u toku sledeće nedelje konačno i ovaj deo parkinga da bude u funkciji. Vrednost ove investicije je 3,3 miliona dinara, a radove izvodi javno preduzeće Niskogradnja. Radovi idu planiranom dinamikom, očekuje se krajem sledeće nedelje da će biti parking stavljen u funkciju, a što se ostalih radova ovog preduzeća tiče, nalazimo se na još nekoliko gradskih lokacija, kako u gradskoj opštini Sevojno, tako i u dve seoske mesne zajednice. Znači, trenutno vreme nam ide na ruku, koliko god nas je ometalo prethodnih dana, mi smo završili neke započete poslove i tako da nastavljamo u dalje radove po nekoj planiranoj dinamici. Što se tiče kapaciteta Niskogradnje, apsolutno je, znači sve i mašine i ljudstvo angažovano, zato što smo podeljeni, kažem, na više lokacije, a što po ugovoru o održavanju, a i po ugovorima sa gradom. Konkretno za ovde, ovde trenutno izvodi radove pod izvođač na postavljanju ograde i demontažama česme i nekih pripremnih radova, tako da je naših ljudi konkretno par, a zaangažovano pored naravno šefa gradilišta koji ovo vodi. Rešavanje nedostajućeg parking prostora u gradu na Đetinji jedno je od prioritetnih, a izvesni predlozi rešenja ovog problema definisani su i u studiji parkiranja koja je urađena za grad Užice. Završen je parking od pošte, završava se ovaj parking. Mi prema najavama imamo još izgradnju parkinga, prema najavama ispred hotela na Omladinskoj ulici, gde u privatnom vlasništvu se u toku sledeće nedelje kreću radovi na izgradnju još 10 parking mesta. Tako da ćemo pokušati u narednom periodu, nakon završetka i studije, da krenemo deo po deo rešavanja problema parkiranja u samom gradu. Vidjet ćemo da po određenim zonama i po mesnim zajednicama, gde god to moguće, gde postoje neke javne površine grada Užica, omogućimo da dođe do formiranja novih parking mesta. Mi se sada i trudimo prilikom izgradnju i novih ulica i rekonstrukciju postojećih, gde god je to moguće da napravimo, odnosno da omogućimo postavljanje novih parking mesta. Moram da kažem da se javilo i par firmi, odnosno par projekata, kroz projekat Udružimo se, gde u zgradama u Krčagovu i u Turici traže nova parking mesta, pa će vidjeti gde god je to moguće da obezbedimo u nekom narednom periodu. Novi parking Međaj po završetku svih radova sa novih 80 parking mesta biće rangiran u plavoj zoni za parkiranje.